sviđa mi se ovaj klijent. Često pričaš o, o majci sa, do duše sa drugim učesnicima, da to nije, da to nije Bojan. Pa pričala sam sa Sarom gde sam izlazila i to generalno, pošto bila je žurka tad i ovaj... Kuhinja, neka se malo raščisti, Miću, ja te opet molim. Dok je tiho, pričajte, komentarišite, a ja vas čujem. Za, jesi krivo ti za sve. I ovaj, pričala sam, znaš kako, Ivana, bila je, bila je žurka tad i nešto smo se Sara i ja dotakle gde ona izlazi, ovaj, no koje žurke, ja sam rekla da ja volim ovaj, tehno žurke, ja ovaj, volim tamo da izađem, ovaj, generalno idem i na exit i ovaj, na te festivale, ovaj, to je ovaj, moja neka vrsta muzike i tako se i po tome se nekako i oblačim, to se valjda vidi po meni. Ali ovaj, to da idem i po Beogradu, to da, mislim, ne volim generalno... Da, pojete neka skroz tači ovog klipa, možda dobro? Sam ja pogrešno razumela, ali pričaš kako svaki put kad dođeš kući... Kako je sa mamom. Da, odnos sa majkom. Kako ona, dok ne čuje tvoje štikle, ne može da zaspi, da te zove gde god da si, da... Da ste bliski, preko video... Da, da ste bliski. Jesmo, ja to nikad nisam usporila, naravno da jesmo. Ja sam s mojom mamom najbliža, pa ona naravno da zna i gde sam i gde idem i po Beogradu, gde ću da ostanem, da sam kod kuma, da sam kod, kod drugarice, apsolutno, znaš, ona sve zna to. Tako da, i kad dođe, na primjer, iz grada, ona meni, na primjer, e, kad će dođeš, ako, na primjer, zakasnim, znaš, ona meni kaže, e, gde si, da odmah dođem kući, tako da, ovaj, imamo taj neki odnos. Kao drugarica. Da. Eto, to, ti si to jako da. Mlada, mama te, evo, pričala si i o relaciji Aranđelovac-Beograd. Da. Negde su ljudi, Mićo, ja te molim, Mićo! Znači, ne zanima me više! Negde se steka utisak, prvo da je tvoja mama konzervativna vrlo, jer nije prihvatila da ti budeš u, u gej vezi, ali ti pričom o tvojoj mami nekako pokazuješ, tačnije stiče se neki utisak da ti mama vrlo i moderna u smislu da ti je dala da putuješ sama, da ideš na te žurke, da izlaziš po poznatim tim beogradskim mestima. Pazi Ivana, ne bi ona meni, ne bi ona meni dala da ona ne zna s kim ja izlazim, znaš. Ona ti je, mora prvo da upozna ovaj moje društvo i ovaj, razumeš s kim ću ja da idem, gde ću ja da ostanem, gde ću ja da spavam, moram ja njoj da slikam, ne, ona provali sve, da sam ja u nekom drugom stanu, da li ne, obavezno na kameru da ja snimim, da sam ja tu, da je sve okej. Okay. Ona žena, na primjer, stvarno ne spava do 4-5 ujutru dok ja nisam ovaj, u nekom stanu, da ja njoj slikam i da, da se ja ne snimim, ona čak priča sa mnom. Jer ona ovaj, ne spava generalno toliko, ona gleda serije ono, kući i ovaj, stalno me tako pozove, imamo stvarno taj neki ovaj, drugarski odnos. Što bi, se, što bi se reklo. Je čak, mi je, čak je ovaj, tata više slobodniji nego, nego majka. Ako se to možda ne bi tako ovaj, gledalo, ali tata mi je više ovaj, slobodniji nego što je mama. Evo, to ću iskreno ti kažem. Jel misliš da ti mnogo pomaže to što, što opet ne gledaš majku i ne vidiš je da, da, da bi ja to opstala sa Bojanom, jer nekako... Ti si bila skroz druga osoba kada ti je majka došla. I po ponašanju i tako si dala ljudima za pravo i učesnicima i gledaocima da, da, da misle da ti negde foliraš, da li sa majkom, da li, da li, da li sa, da. Sa Bojanom. Jer si ti u majici u tom momentu videla opet spas. Vi ste videli ovde deo klipa, niste videli s polja moment kako ti njoj se držiš za kolena, plačeš, mama nemoj da me ostaviš, nemoj da me ostaviš. Da se šuruš da pišeš. Znaš kako, Ivana? Uroš je kažnjen nedeljnim honorarom. Okej, okay, ja te Miću molim. Znači, ako Ivana, ja sam ovaj, generalno jako vezana za nju, znaš. Ovaj, ja sam i za baku, znaš, meni je i baka i mama su mi uvek ovaj, bila taj neki ovaj oslonac generalno u životu. Kako bi ti je bilo kad bi opet videla, nakon svih čula si, ajde, kako se to kaže, moleba neke, nakon svih pokušaja tvoje majke da te, da te, da te osvesti, ako to može tako se kaže, da me ne vatite baš sad za svaki... Pa iskreno ti kažem, Ivana, ja bi volala opet naravno da je vidim. Je bi volala? Da. E, to me zanima. Da, volala bi da je vidim, volala bi da dođe, čak i ako treba i da uđe, volala bi i da, da dođe u šiša bar ako treba i sedala bi s njom i eto, lepo bi pričala sa njom. Šta bi joj rekla, ili imaš neku predstavu ili mislim, ne možda planiraš, ali jel, jel se plašiš nečeg, jel se plašiš? Ne plašim se, ne. Šta bi ona tebi rekla? A ne plašim se. Ona ima se. Mnogo malo kila. Ne liči žena na, mislim, žena smršala mnogo. Samo... Videla sam kako je drhtala. Ne znam kako da ti drugačije postavim pitanje. Ne trenira, ona generalno, kad ne trenira, ona brzo... Dobro ste stoka, prvi put devojk ima emociju, koji je on kurac, bre. Okej, okay, izvoli, Anđela, slušam te. Znaš kako, Ivana, ona generalno kad...
kad ne trenira, ona jako brzo mršavi. Verovatno sad možda nije ni u stanju da trenira da bi održavala tu njenu kilažu. Tako sam ja isto misliš u prirodi. Misliš da je to problem, Anđela? Stvarno misliš? Pa ne, ne mislim da je to problem. Naravno da znam o čemu je isto problem, da je pod stresom. Naravno da nije lako, naravno, ja sam svesna toga, Ivana. Ja sam svesna toga da je nije lako, ali ovaj... Znaš kako, ja bih voljela sve nasama da popričam. Ne bih voljela ovako da mi... Da, druga kad su sama. Znaš, druga je... Ne mogu kad su svi ovi ljudi i sve to, znaš, da je objasnim neke stvari. Imaš nešto što si razmišljala da bi joj rekla sledeći put kad bi joj videla šta god? Ili imaš nešto u glavi? Jel strepeš od toga ili se raduješ tom susretu hipotetičkom? Uopšte ne kažem da će biti i ja pričam Ivana, i ne znam. Iskreno ti kažem, ja bih se najviše radovala da ja nju vidim. A kad bi ti rekla da biraš u oči, kad bi ti rekla? Mislim, već jeste, ali sad malo drugačija situacija. Mislim, pogoršala se u smislu što ti nisi odustala od tvoje veze, što ja cenim i poštujem da se razumemo, ali ti imaš baš jednu porodičnu, vrlo tešku situaciju, životnu, ne znam kako da je nazovem. Ljubavnu. Ivana, ja tebi ne mogu da opišem to. Ja i sebi gušim i potiskujem i... I ne volim da dođem i da plačem. Ja sad se održavam. Ja ne želim da... Takva sam, nikad nisam volila da plačem pred drugima, da neko vidi moje suze, da li ja glumim patetiku. Ne volim to da neko da vidi moje suze. I da neko priča... A možda baš drugi ljudi kažu da si monstrum. I da neko priča da sam monstrum i da neko priča da sam... I da nemam emocije i sve to. Može da priča. Ali ja jedino znam kako je meni i kad legnem u krevet i kad ja pričam sa Bojanom i kad... Samo u tuš kabini i kad ostanem duže, misle ljudi, Bože, što se toliko kupa, ja dođem, isplačem se, znaš. I bude mi lakše, ja sam generalno takva. I sa drugaricama, nikad nisam drugaricama plakala, nikad niko nije vidio moje suze. Nikad niko. Ni majka nije vidio. Majka zna da sam takva i kad me nešto muči i otec i mama i baba. Da ja, kad je meni teško, da nikad neću plaćati pred njima. Ne, razumijem te, ali i ja sam taj tip i znam mnogo takvih ljudi, znam i skroz kontra ljudi. Kod tebe je specifična situacija što ljudi kod tebe ne vide emociju, a imaš direktno si imala priliku i da vidiš i da čuješ i reči brata i da pogledaš majku i da čuješ da ti, eto, kako je ona rekla, nećeš imati ideje da se vratiš i opet neću da te podsjećam, ali sve znaš šta ti je rekla. A znači kako? Da ti ako... trenutno situacija kakva, ja znam više od vas, da ti ako te Bojana ne prizna iz polja, da stvarno nećeš imati gde da odeš, jer se plašeš. Znači kako, Ivana, ja... Znate se, ljudi ne bi sprdali nikad, ni ja ni drugi voditelji sa ovakvim informacijama. Ivana, znači kako, ja negde znam kako je moja majka i da je ona, kad ja nešto uradim i tako, ona je ljuta, ume da bude na mene, znači, i da mi svašta kaže i... Imamo, razumeš, naravno, u svakom porodičnom odnosu. A mogu ja ne znam kako je moja majka, da li se moja majka oglasila, kako gleda na sve ovo, da li je dobra. Ali hoću da ti kažem, Ivana... Banka se tiče, koga da pitam? Pa pitaj, evo sad pitaj, Marija, oglasi se, pa ćemo mi da ti kažemo kad bude uš. Mama, samo poruči. Ali hoću ti kažem, Ivana... I sledeći put će neko da ti kaže kad bude uš. Hoću ti kažem da jednostavno imamo i tako nekad da ona meni ima sa šta kaže, da bude ljuta na mene u afektu i sve to i možda nije jasno i taj neki moj odnos, naravno da i nije jasan ovde što radim, ali voljela bi da je vidim, voljela bi da dođe i voljela bi da joj jednostavno da sednemo i da pričamo normalno, kao i uvek što pričamo. Nemam sad konkretno, Ivana, šta bi joj rekla, mislim da tek kad bi je videla, mogla bi da priča s njom. Dobro. I eto, samo da je kažem, eto, da je volim i da kažem da jednostavno... A ne znam, eto, volila bi da dođe, eto. Dobro. To je. Hvala ti, Anđela. Gde je Bojana? Nemam šta da dođe. Ajde malo da proćasko, dođi, nisam te ni videla ni čula celo večer. Nemam šta da kažem, to je to. Baš ništa? Nemam baš ništa. Okej, jel želi neko da prokomentariš? Izvoli, Mićo.
Meni je ova tema jako inspirativna za to što... Evo, Mićo, kad bi ti znao koliko pazimo, ja vidim i drugi voditelji kad uđu, kako kažem šta, tema, da ne bude pregrubo. I tekako ova tema ozbiljna i ovo temu trebamo razgovarati. Ne bilo u koži, ne znam, ni Bojani, ni njoj, ni majci. Ovo temu trebamo razgovarati uvijek i onako kako mislimo, da bi neko izvukao neki zaključak i bilo kome pomogli na neki način. Možda nekad kad čovjek neke stvari govori, najsurovije možda tad može najviše da pomogne. Ovdje, evo opet, šta ja zamjeram Anđele? Anđele zamjerama stvari koje ona nije istrajala do kraja. Ona, znači, ajde ne kaže ultimativna, ali i itekako dobija pozive i poruke i, kao što kaže, savjete i ultimatume da se kani Čorba posla po njihovom mišljenju ono što misle da nije u redu. Ona, na to, ona tu to momentalno zaledi i priča odnosima nije i Bojane. Niko nije pričao odnosima ni dvije. Ja sam rekao, tebi da daje Bojana svaki dan sviru i kad ipo da te kuje u zlato, tvoj retus protiv tvog izbora, a ne protiv tvoj odnosa u vez. Znači, protiv izbora. Jednostavno, ne slaže se da njena čerka bude žensko. I to je stav cijele porodice. Neko ne želi da se bakće s tim stvarima, smatraći da je ta priča osjetljiva i sad se svak boji da kaže bilo što. Ja se ušto tu naslučavam, ja isključivo stojim na strani porodice, isključivo podržavam porodicu ono što kaže, isključivo zahtijevam od Anđele da na neki način obrati svoju porodicu. Na način kako zna nek umije da to uradi. Jer ja ću kad izađem, a šta ako se ne do Bog desi neke stvari loše? Skaže se cijeli život. Kada će se cijeli život? Neke stvari moraš da presječeš i da kažeš šta. To cinculiranje, inače ovdje se sve priče koje sve te vuku na dvije strane, tamo imamo. Da ti trebaš kao neko koji je dobio, rekao sam 100 puta, ti izdobila pismo od brata. Od sam neko prošli put kad smo pojedini napali, da nešto kao ne. Brat kad piše sredstvo pismo, to je najjače emocija na svijetu ili obratno. Kad piše sredstvo bratu, jače emocija nema na svijetu. Ja imam i brata i sestru. Tako dolično znam koji su tu odnosi. Ti si neko ko je dužan da odgovori svom bratu. Ti si njih na njihov, kako oni misle, najstrašnije povrijedila. Ti možda smatraš da nisi, to je tvoj izbor, ti smatraš da nisi. To ti smatraš za sebe. Ja jedino što mogu njemu da kažem, mjesto da si izbor. Ja samo kažem kako on, ja sam pričao s tobom, lagano, polako, ne želim da ti uošte, da ti udaram na nešto loš, nek samo kažem, evo, ja samo govorim, ako ti nije jasno, pokušam da ti pojasni. Pošlidi da mnogi bježe od tih stvari. Ja te neću gurati ni u kakve stvari, samo ti kažem ono, smatram da si dužna. Da porodice iz koje su ušla ove realiti sa otac se doprati ovdje, isplatio te ko najrođeniju. Što se desilo, to su radila ti. Oni se s tim ne slažu, oni su pro toga strašni. Na tebi je da na neki način to, kako god znaš, umiješ da neke stvari uradiš. To što radiš je najgore. To ti insuliranje, govore samo, kažem ti, pazi, ne do Boga da se desi šta grije. Savjet će te griti cijeli život što nisam neke stvari uradio. Znači, ja ti kažem, evo. Ja sam ovdje otvoren iskreno, Bojana tolično zna moje mišljenje. Ali ja to kažem iskreno, bez ikakvog uvijanja. Ja mislim da ti je mjesto uz porodicu i da ideš svoju porodicu i da te stvari spaštaš, ako možeš da spasiš. Ako ti misliš drugačije rad, to je tvoj izbor, ja te tu neću tjerati, ni tamo ni vama, ni ti imam ja to pravo. Jer sam te ja guru, već da te ja izbacim iz veze, to je tvoj izbor. Ja ti samo kažem, divim ti se. Otkud tebi ta hladnoća kad imaš takav pritisak s porodicom da ti jednostavno, da te, evo, da budem blag, da ne psujem, da te boli dupe za neke stvari. Ja ne bi mogao, kad dobio pismo od meni, najmiliji moji, da poslije se vratim u normalu, poslije sat, dva ili pola sata i ponašam kao ništa je bilo, ti si tu šampion. Što mi daje za pravo da pomislim da te debolo boli kura za sve. Stani tu, jer ljudi bi možda imali više razumevanja da vide da je to potreslo. Da, ok, potrese to nju u nekom momentu, ali kao da zaboravi. Mi smo ovdje imali primjere gdje dođe roditelj i kaže ne podržavam vezu tu i tu, pa se iskidaju ljudi, pa što ne podržava, pa se proispituju. Upravo sad sam to. Izvoli. Nije ovo veza, kako roditelj nije smatra muškarca, žene gdje su zadovoljni odnosom u vezi. Oni zadovoljni izborom, to je cijela ljudi priča, onda bježimo od suštine. Nije ovdje sada Anđela našla dečka u Boži, pa je Božama tetira, vrišti, tuče i tako dalje. Pa oni su protiv toga, ne. Oni su protiv izbora
mora striktno njih uzeti. Oni su rekli da oni neće prihvatiti Bojanu, pa ne znam šta da... Rečenica da će pucati sebi... Cenu da se odreknu čerke. Rečenica da će pucati sebi u glavu prije nego što će prihvatiti Bojanu, govori o stanju, da je stanja previše više nego alarmantno. Ja pričam ljudi o tome. A opet kažem, mi vrlo vodimo računa kako saopštavamo neke stvari, jer neke stvari prosto i... Glupo i da preneseš. Ivana, ponavljam da bi ljudi sad, znači... Nije ona našla dečka, pa dečka pa njoj nije korekta. Pa da ispegla stvari, bravo, da se dokažu. Ne. Ovdje je striktno opredeljenje porodice, protiv toga najstrašnije. E sad ona je ta, neko ko ti izazvao kod njih i neko ko to može smiriti. Mišo, ili ima rešenja, šta? Kako? Znači ovdje ima ja samo rekao, da je bira, porodica ili bravo, Bojana? Bravo, ja sam rekao Sinović, bojim se da nije kasno za sve odluke. Znači, ja pričam uvijek realno. Možda je to sada jako grubo, surovo, sirovo, sve. Ja samo govorim... Ali nije naivna situacija, nije i ti si to dobro shvatio. Znači, nije naivno. Ljudi, ne znači, mi se nalazimo pod budnim okom, stotinu kamera i javnog mijenja, i elektronskog, i štampanog, i čači, i svega. Znači, mi smo predmet rasprave od ujutru do navečer, svi mogući ljudi koji postoje. I tako smo potpisali, i vi, i mi ovdje. I ako neko misli da je ovo sprdnja, debelo se vara, ovdje pritisa... Druga stvar, mjesto gdje se živi, komšiluke, škola, obdanište, se utiče na to, sve. Ja sam Sari objašnjavao ovdje jučer, danas i noć. Kada Sara kod nas, u Mariboru je tako, Aranđelovac nije Maribor. To su stvari, sada se običaji Šumadije nisu kao što su Sloveniji koja teži ka zapadu i teži tim cijelom. Evo ja prvi sam, obišao cijeli svijet, urban sam, rođen u Lipsku, živim u Lipsku, kraj Beograda. Ja sam tu, kod zemca najstrašniji i tradicionalno najstrašniji. Ja se od toga ne krijem. To sam ja. Ja sam takav. Ko je privatno, ko je neviđenja prijatno. Ja to kažem ja. I ovdje znam da ima i možda... Od mene su možda još tu zadrti, ali ovdje glume kao neke europejce, ono priče, to je da njima. Ja kažem, otpore što mislim, ja smatram da Anđeli mjesto pored njene porodice u ovom momentu, da se priklonu u ovom momentu porodici i da spasi još spasti može. Miče, ima Bojana sad neku vrstu odgovornosti ili nema, tu su vrlo podeljena mišljenja. Tipa, da ima, da nosi deo odgovornosti, što je to tako, drugi kažu, pa što je Bojana njima? Ivana, ona nema nikakvu vrstu odgovornosti. Ne, nisam rekla da ima, nego mnogo se priča o tome. Neki kažu, ma Bojana je top, Bojana tebe ostavila zbog tvoj. Ivana, Bojana može. Ona ima, naravno. Ne, Bojana je njoj rekla tu prije par dana da se odvaja, da neće. E onda sam dobio ja mišljenje da ona plaće za Bojanu, ne znaš što je brat napisao pismo, čapraš neke stvari, tad je bila, mnogo je bila tu emotivnija. Znači, ne uboli kura za porodicu, pa da tako, ja samo kažem ono što vidim. Znači, kad reka Bojana, evo ja se odvajam sa dobri svega toga, ona je govorila, ja tebe volim, bez tebe ne mogu... Prvo su slično shvatili gledaoci, evo otvorno ću ti reći. To je tako. E sada, Bojana može da bude do kraja laf i da kaže, ja sam čovjek, i ne želim da niću pored za crno. Ćao da si dođe zola. Ćao da žena. A s druge strane, opet imaš odgovornost nekoga ako te... Znači, to ti je, šta je stanje, kokoška ili jaje. Ali zato su ove to uradili. Ali opet kaže, Bojan može da kaže, prijatno doviđenja, sve okej, okay, čao da žena prijatno. Ali opet, nije njoj... Nije nju Bojana trenila ništa na silu. Je, tako ništa. Je. Bojana nju ostavila, rekla, ne, evo, ne možeš ti ovo podneseš, raskinut ćemo. Anđela je tad počela da plače i da ludi. Ali, ja upravo to je kao, znači, ali u ovoj situaciji, znači, ja opet kažem, da li je svjesna Anđela ovo što je stvari koje je radila, da li je Anđela zna šta radi, da li je svjesna stvari koje su oko nje vrte, da li je svjesna priča, da li je ona svjesna ovo što je, šta će ljudi kaže. Opet, ona to primi, onda poslije pola sata, sada, nebitno, kao da ništa nije bilo. Ja ne bih mogao razmišljati o pjesme za televizijom što dešava. Ne bih pjevao da ne bih, ma rekao bi, boli me kurac. Ma boli me kurac za sve, dajem primjer. A ne idemo lagano, ide Pedro moj ili ja sam takav čovjek. To su neka moja mišljenja. Možeš da se ljute na mene kog god hoće, ja samo kažem ono što mislim ja. Anđela je kriva za sve to što je uradila. Ako ima, onda fino kažeš, mene više poraca ne interesuje, moj život nije sam bilo to što se desilo. I će ne mogu da kažem ono što vi želite da čujete. Nisam ja rekao da čujete. Ja ne mogu nikada da kažem da mene porodica ne interesuje. Anđela, sine, ne tražim ja da se obraš porodicu, traži tvoj brat, ne ja. Ja ti objašnjam sve djecko, tvoj brat je fino rekao to što je rekao. Meni da je to napisao moj brat, moja sestra, ja preskočio 700 grada i došao bi na ruka Anđelu. Ja prije kažem što bi radio ja. Ti Mićo, to je tvoja stvar. To je tvoj izbor. Hvala ti, Mićo. Anđelo, ajde da čujemo tebe.
I dan danas, eto, kao najbolji izbor, eto, za Anđelu i za momka, generalno njena majka navodi. I rekla da su vi njeni momci bili kao ti, da ne znaš šta vi se sad dešava. Nije tačno, Ivana, Bože, gospode. E, ovako, Ivana... Kako je tvoja mama rekla, čak i uporiti neku sliku dala? Ma nikad mi nije... To mi je... Da, Darko mi je pokazao. To mi je bio bič i dečko pre dve godine, nema veze s vezom. Ivana... Pritom, moji muškarci ne mogu da budu ovakvi. Tvoja mama kaže da je on... Ne, ne, moji muškarci nikad ne bi ušli ovdje. A što je Bojan? A dobro, sad si Bojanu tu malo ponizila. Nikad. Nema veze. Ali njene žene bi ušle ovdje, ali muškarci ne bi. Ali dobro, zato i treba pustiti njih da pričaju, zato što takve stvari govori. Ivana, ovo je moj izbor. Pustit ću još. Dobro, naravno, ali ja ti, mislim, naravno, ovo je tvoj život. Ali moji bivši momci nikad nisu bili za ovo. Nikada. Ne, ja sam se posvađala s mojim bivšim momkom, raskinula to što treba uzimati. E, slušamo Anđela! Navikli smo od Anđele da kroz neke njene komentare ponizi Bojanu. Bojana verovatno ni ovo nije čula ili nije skapirala. Pa da. Ne, to nije ponižavanje, nego kažem da nikad generalno nisu bili za to da ja uđem ovdje, ni oni nisu bili za to da oni uđu ovdje, razumeš? Znači, zato su moji momci raskidali samo zbog mog ulaska ovdje. Anđela, sad si direktno možda nesvesno ponizila Bojanu, tvoji muškarci su frajeri, ne bi još i u reality, a ti si sa ženom koja je učestvila. Ne, ne, nego generalno oni ne podržavaju, generalno da moji bivši momci. Okej, sad idemo mnogo... A samo još jednu stvar da dodam, ako kaže da raskidaju zbog ulaska, ona je ušla ove godine, raskidala pre dve godine s dečkom. Kako ti znaš da li taj tvoj dečko od pre dve godine podržava ili ne podržava tvoj ulazak ovdje, osim ako možda nisi u kontaktu sa svima njima bila sve do ulaska ovdje. Ivana, kao što su i govorili da je ostavila tik pre ulaska tog dečka. To je moj bivši dečko pre dve godine. Nema veze sa mojim dečkom od spolja. Znači, što sam ja bila... Sa Banovog brda, momak. Ne, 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 ne. Nema on veze s vezom. Znači, taj dečko što sam ja bila, što je moja majka poslala, to mi je dečko od pre dve godine. A ovaj sad dečko što je, mislim, bivši dečko... Joj, gledajmo, mozak me zaboleo. Isto, veruj mi, ne znam gdje se na... Moj bivši, moj... Ne, okej, razumijem. Moj bivši dečko... uopšte nije taj dečko sa slike. Tako da... Poslednji dečko, tako je. Znaš kako ide ono, Paja je drug, a vi ste kum. Znaš Paja i Jare kad... Da, nije, Ivana. Paja je drug, a vi ste kum. E, ali ljudi, Bojan nije sve jedno uopšte. Nije da se lepo izrazila. Ja ti kažem, bivši, znači moj... Veruj mi da više nije ni biti. Bojana, jel želiš nešto da odaš? Bojana nije podržavao te stvari, ali to nije on. Bojana, je li imaš neki osjećaj da imaš neku odgovornost? Kako se osjećaš? Zanima me kako se osjećaš? Nijem komentar, Ivana, trenutno sam u trećoj dimenziji, ali mislim ko sam tamo, iskreno ti kažem. Ali postoji samo jedna dimenzija i meni su simpatične te vaše fore. Ja sam u trećoj dimenziji, ozbiljno ti kažem. Razmišljam, kreiram ličnost tamo, sad u trećoj dimenziji, nisam ovdje uopšte. Tako da nemam što da kažem. Ako ti je lakše da tako pobegneš od realnosti, ja ću te pustiti u toj iluziji da živiš. Ali vas dve imate o čemu da pričate i mislim da je bolje da otvoreno pričate o tome. Naravno, ja neću da te teram. Moraš da bodeš kuće. Da, dobro, okej. Samo ću kratko dodam. Neću puno da pričam, zato što je Miće ispričao mnogo. Samo ću reći da... Već sam govorio da kada govorite da nekog volite i ne pokazujete to, to vam je džabe. Tako da može ona da govori da je stalo, ona delima pokazuje da je nije stalo do porodice, bar u ovoj trenutnoj situaciji, u datim trenucima. Znači ti možda pričaš šta hoćeš, ti delima pokazuješ jer ljudi su striktno i jasno protiv toga, odnosno i da su protiv toga, ali su u jako lošem stanju. Drugo, da nemaju komentar. Imaju komentar koji mogu da vide njeni roditelji 24/7. Eno, tamo je njen komentar na krevetu u vidu onog pokrivača. Tako da sve i da ne pričaju ništa, njeni roditelji, njen mlađi brat gleda to svaki dan šta piše na tom pokrivaču. Ako neko ne zna, slobodno idite tamo pa pročitajte. Tako da ona svaki dan ne mora da kaže ništa. Samo ta slika i ova slika njihova dovoljno govore i dovoljno... se ide kontra porodici, a ostaje suo. Što piše na pokrivaču? Nešto porno? Ako već nam priređujete scene, nek budu porno. Da. Da.
Da. To su dobili u ako već priređuju scene jedna drugoj, bar neka budu porno. Da. Tako da, eto. Dobro, pratit ćemo i Anđelu i Bojanu. Kažem, interesantno da, na primjer, upalim te Pinki, da stavim mute, da ne čujem ništa. Ja bih pomislila da nema Anđela, nijem problem na svetu. Kad pogledaš, ona skroz normalno funkcioniše. Možda ona to trpi, možda ona stvarno hladna, ali definitivno si dosta propraćena i komentarisana upravo zbog te neke hladnoće. Takva sam, Ivana. Da. Kažem, kad bi išla na mute, kad ne bi slušala koje ti imaš pitanje i te me bi rekla, ova devojka nema nijedan problem na svetu. Ali mislim da si u najnezahvalnijoj situaciji ovde. Dobro, naravno, možda na kraju se vi izborite, ko zna, nikad se ne zna. Pričamo sad u odnosu na trenutnu situaciju, ona je sad takva. Put koji može da spasi sve, da se okrene porodicu. To je spas za sve. Zaboravit će i Bojanu, i majku, da. I tad... Bar obrđeni su ozbili frajeri, nije što sam odatle. Hvala Ivana. Ivana, da li postoje nešto da se čovjek odrekne svoje porodice? Zaista postoje da se odrekne. Pratit ćemo, hvala vam ljudi, idemo na sledeći videoklip da ne glumim više psihologa, iskreno. Nemam živce.